Gago, hvala ti lepo. Čućemo se, bit će prilike da govorimo i o detaljima dalje, kakvi su planovi. Mnogo ti hvala tebi, Saletu, Džoniju i Duletu, što ste na jedan, ja bih rekao, i ljudski i sportski način branili boje našeg grada. Neka ljudi misle da se to ode tamo u beli svet i da se zarađuje, ne znam kako. Ova masnica ispod levog oka i sve ono, ja sam vas gledao u 4 ujutru, koliko je to teško stići najpre tamo, a potom igrati. Samo da kažem za zaključak, mi nismo uzeli dinar od ova dva turnira, normalno ne igra, ja prilično i svi ljudi koji me znaju da ovo nisam nikad krenuo zbog novca, iako imam dvoje dece, jednostavno uvijek dajem sve od sebe i najbitnije mi je to da dam sve od sebe, ja volim ovo, ljubav prema ovom sportu mi je ogromna. A zahvalio bih se ovim putem ekipi UBA i Stefanu Stojačiću koji su nam pomogli da prebrodimo bez troškova. Već kad smo završili turnir u Abu Dhabi, došli smo utorak, znači utorak, sreda, četvrtak, petak, mi smo platili su nam spavanje, trening, klopu, hranu, sve smo imali besplatno zato što nas respektuju kao pre svega mene, znaju me dugo godina, a i moje saigrače, i trenirali smo s njima i ovim putem ih pozdravljam i samo sam to je želeo da dodam na celu priču. Gago, inače bi samo bili u velikom trošku, eto, to sam teo da vam kažem. Da. Hvala ti mnogo. Hvala. Čuvaj porodicu, ljubi decu, čekaju te s nestrpljenjem, pa ćemo se narednih dana i videti i čuti. Sve najbolje. Hvala. Važi, Čika, nešto, sve najbolje želim i uvijek sam tu za vas. Pozdrav! Jedno.